dugo vremena sam se vratio. Imam dosta, dosta vremena. I danas da bude malo to bolji video. Baba Grani, pa ćemo da idemo. Oh, kako se zove, Brawl Starsu. Dosti. I sve ćemo tako da radimo i radimo. Da se menjamo, svaki dan drugo. I sad će svaki dan da izlazi video. Nekad baš, nekad, neki dan baš ne. Znači, zaboravio sam kako sira. Račun. Stajamo za bolje vidim. Hoće više se pomeri. Da imam ko će ovaj video da me podruži, imamo kako ćete da je ovaj video. Ja bih volio da me podružite zašto mi je za tačno 9 dana rođen. Ovo da se sve ustako. Znači ne vidi me. Ušto brzo leti vreme ovo. Sam sad ne zeznu. E sad ne mogu odavde da dođem. Moram se onesti na nas. Dobro, begam, begam. A da li sam na ovo miš? Kad se okrenem samo ću to... Trebamo pravim jedan glitch sa babom, samo trebam da nađem knjigu da bi probao da pređem. Znači mi ne prolazim 100% zašto trebam da idem kod onog dole pauka. Da li da skočim dole? Auuu, onda skačem dole, boli me dupe. Auuu, što me spasi. Ovdje je u garažu, sigurno nisam malo. Uuu, nemoj ti meni siju, babetino glup.
Evo je to ova motka. Motkica ovamo ne može, znači moram ovamo ne da dobro. I sad ovdje one plave. A. Ne smije za ništa ne radi. Otkad je ona bila tu? Ja nisam ni primijetio. Samo mi izgleda ti bravo. Kad izgubim skroz, onda se tad ustala video. Ne znam, bit će jako dugo video, možda tako kratak. Za prvi put ćemo da vidimo kakav će da proće. Trebali bi da podržite. Jer mi je danas rođendan. Neće. Dobro. Ona je vjerovatno testirala, koju testirala. Ima da je bijem pa i sirom i to je to. Jasno, što smo jako tu. Ja ću vama nešto da obeležim. A ne mogu da obeležim tako. Od sljedeće vidjet ćemo snimam ne preko ovoga, nego preko nekog. Sada ima ovaj medo, bundo, kako ona pesma ide, ne znam nije. A vidiš kako ja izjezam sam ovo, jedan ne čuješ. Gdje je baba? Baba. Ti svi ti mene oči, ljudi. Aj, neću. Hoću da ubijem babu. I cilj mi, ali ne smijem da bežim. A joj, reklama. Izvinjavam se na reklami. Može sad neki video, još jedan da padne, ne znam. Fifi danas, nećemo. Dobro stvar su što dolaze nove kutije i te stvari. Sad ima do 50 rank, ja mislim. 20 trofeja rank, mislim to je mnogo glupa stvar. Babo! Evo ti akumulator da te zapalim. Ne da čuksne! Bravo. Sam nije me uvatila. A kako me uvatila? Nemo da umrem od pada. Ovo mi ne ide kako ja vidim, ne ide nikako. Nikako, preko sljedećeg ćemo preko ovoga da snimam i teta. Ovo je mnogo bolja stvar nego ovo što snimam. Ovdje možeš bilo šta da radiš, da edituješ i sve to. Ali se teže izbaciti. Još što me štrecnu da je baba crkola i da boga. Meni je knjiga dole, znači ja ako vidim kod garažu, ja mislim da ću moći dalje ovdje ili tamo. Ne, ovo je za ovamo. Šta ovdje piše? Ne znam. Nisam najbolji u englesku. Nisam najbolji u englesku. Šta dole imam? Čekić. Čekić. Znači treba mi ona čak. Da je nađem čvako sunce ti podlug. Znači čvaka onaj volan, kao nije volan.
Uno za bunarmi treba. I gledaj, ja nikad neću prezim. Vidim da kad dobijem bave, što je ovdje, mora ovdje nešto. O, gdje, a ova pavuka. Jo, kako bi volio da ima nek... Ima puška. Jo, što bi volio da odmah aktivam tu pušku, samo da rok. Jo, pa dan, molim te. Svećica. Šta će mi svećica? Mislim, znam šta će mi ovdje. Što? Ili špicerajku ono dođem, kao nije špicerajka, nešto pijeti. Ja trebam da odem gore na sprat. Da li će da me navati? Ja ću joj bacim stolicu. A najjače bre! Pajte koliko glupost. To je to peti dan! Opet trma sva. Jao! Zadnji dan. Ovo je video na treni 12 minuta. 12 minuta! A pre možda godinu ili pola godine je trajao 44 minute i to je dosta doguralo, znači mnogo zahvaljujući vama. Jo, što mi srčka strefila, joj, što sam se, da kažemo, uplašio. Srce mi stalo. Ja vidim onaj izleći, uplašio se, okreće se babe za me. Huje. Pa ti sad kada su... Jutro nam sjeću. Šta se smiješ? Nisam ni zašto. Je, nisam bio dole jednoga gorivo. Znači, pola stvari sam već našao. A što? Jutro nam najdeš. Eto ga zapustim. Jeb... zeznu se malo. Pa dobro, vidim kad... Ako bude me pregazila kolima, ja ću... A vrlo će pregazila što mu graš. Nije. Aj mi lupi sa tim tvojim nokturinama. Nisi isekla nokte 35 godina. Od kad si se rodila nisi isekla. Gdje se okreće, škoda, ne znam šta će se desiti. Što njoj krvave oči? Gle, jedno krvavo, jedno ono. Nisam znao, jao. Mnogo loše, mnogo loše proće.